Dobrodošli natrag, bližimo se kraju današnje emisije, vreme je za muziku. Ove subote klasičnu. Naš gost je pijanista Borko Milojković. Održao je brojne solističke koncerte i nastupao širom zemlje, ali i u Francuskoj, Mađarskoj, Severnoj Makedoniji. Borko, dobro jutro i dobrodošli u naš jutarnji program. Dobro jutro i drago mi je što ste me pozvali. Pre svega imamo jedan lep povod, a to je najava vašeg solističkog koncerta 21. decembra u Kulturnom centru Beograda Art Get Galerija. Hajde da kažemo našim gledalcima šta će biti na programu. Tako je. Koncert će biti u 16 časova u sve mere opreza. Broj ljudi koji mogu da prisustvuju je ograničen na 20, tako da se mogu prijaviti isto putem maila ili putem telefona koji mogu naći na sajt Kulturnog centra Beograda. Art Get Galerija je mesto gde ja jako volim da nastupam i često sam nastupao kao solo i kao kamerni muzičar. Tako da ću sad imati gošću na koncertu, pošto... Ko će biti gošća? Gošća će biti Jasna Đurović, pijanistkinja i profesorka klavira u Banjoj Luci, gde ćemo mi odsvirati dve kompozicije, četvororučno. Dobro. Šta ćemo moći da čujemo, šta je na programu? Da, na programu koncert ću započeti Chopinovim kompozicijama, Chopinova poloneza u fis-molu i skercu u b-molu. To su jedna od Chopinovih temperamentnih dela i ceo koncept koncerta sam uopšte zamislio kao tako malo vatreni, možda zato što nisam dugo nastupao, pa sam hteo sad to da nadoknadim. Tako, nakon Chopina svirat ćemo Antonina Dvoržaka, to su dve slovenske igre u pitanju, one su inspirisane tako jednim narodskim karakterom, inspirisane i Brahmsu i mađarskim igrama, tako da je to jako ovako živahno i popularno. Takođe ima i lirskih elemenata i za kraj sam ostavio sedmu sonatu Sergija Prokofjeva, koja je stvarno jedna ovako kruna Prokofjevog stvaralaštva. Malo je mračnija tema, ali mi umetnici to volimo. Da, komponovao je 1943. godine, znači u jeku tog rata i to, ali koliko god da je u realnosti nešto teško i mučno, umetnost to uspe jako dobro da kanališe i tako da mi kada to slušamo možemo čak i da uživamo u nekim i mračnim notama. I dobijemo vrlo plodne rezultate na osnovu toga. Kako je sad, i sad imamo neki način, mnogi nazivaju ovo ratom protiv koronavirusa, kako to utiče na vaše stvaralaštvo, budući da i vi komponujete takođe, kako utiče na vašu inspiraciju, šta je to što komponujete? Da, upravo tokom cele ove pauze i svega što se izdešavalo, nisam radio, nisam nastupao, imao sam vremena da razmislim šta hoću, šta neću, tako da sam neke stare ideje koje sam već imao zapisane i to sve to ponovo stavio na papir i to su neke moje, znači kompozicije, neke moje impresije. Kakva je to muzika? Je li to klasična muzika ili ima... Nije. To je, podsjeća malo na klasičnu, više vuče na neku filmsku muziku, atmosferična je, takođe ima i nekih srednjovekovnih lestvica, u nekim segmentima čak i vuče malo i na pop rock, tako da to je stvarno poduhvat bio veliki za mene, zato što nije lako objediniti tako te razne stilove i tu je uglavnom rizik da to bude tako na sve strane raštrkano, ali ja sam, nadam se, uspeo da to sve onako sjedinim u jednu celinu. Vi takođe predajete i klavir u muzičkoj školi Vladimir Đorđević u Beogradu. Vrlo kratko, kako se snalazite? Može li klavir preko Skype-a? Može, za divno čudo može. Ja sam se tu jako lepo snašao i učenici su zadovoljni. Škola, imam dobru podršku od škole i tako da... Hvala vam najlepše što ste bili naš gost ovoga jutra. Dakle, koncert 21. decembra u Art Get Galeriji. Hvala vama. Ovo je kraj našeg jutarnjeg programa. Hvala što ste nas gledali. Počinje vikend, uživajte u njemu. Doviđenja i prijatno.